Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na ovu epizodu. Danas ćemo igrati Bed Wars, a ne to bio kakav Bed Wars, nego na telefonu Bed Wars. Dajmo još. Dva. I tri. To ljudi. Blokovi, iskreno mi treba 250 blokova. Da, i ljudi, malo sam bangav. Ovo pašću. Ubio sam jednog. Čuti. Ubio. A ljudi, ne bijem ga mačem, ne znam zašto. Ne. To. O, ljudi, bežim ja. Tu zlatna jabuka. Mi smo žuti, dobro je? Co? Bravo. Samo pucaj. Pucaj ih! I ovaj jedan je AFK. To ljudi! Idemo! Item shop. 5. To. Itemi. To jedno. Treba mi. Dobro. Bravo. To je drugi. Jedan pogodak. Mata kralj, idemo bre ljudi. Znate koliko je zeznuto. To. 3 ljudi imam. To.
Там. Замало. Мой me pogodio pa nije normalno. Jo, ljudi. U stvari ovo to. Moram da pojedem. Treba mi... Jo, ljudi. Ne mogu da im napadnem. Jo, i šta su mi uradili? Evo mi. Pa njima poupano. Pa zato... Jo. Dvanest. Ljudi, ja se ovdje pripremam. Dobre. Tri. Meni treba 5. Tako. Ostavio ga je na miru. Ne. Moram da napadem. Bravo. Samo crveni. Ljudi, jeste vi da mi ovo? Koji su udaci naši? Ajde, hoćeš vi. O, kakav snajp.
Next round. Idemo, bre. Jeste vi vidjeli kako sam odigrao? Izvinite, ljudi, sačekajte. I ljudi, evo me. Tako. To. Ne, ljudi. Vidite sad ovo. Šta bi mogu sad uzeti? Da. To. Nećeš. Jedan. Ora opao. Tako, jedan pao. Kod pre Viktori. Idemo next round. Ovo je bilo jako brzo. Čekajte ljudi, samo minut. Evo sam ljudi. I ne razumijem ovo. Ali gde se ljudi? Game se još nije startao. Evo ga. Ja gledam, what the fuck? Što bre? Što se dešava? Dva.
Один. Три. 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 Чекаємо 10 і швидше. 4. 3. 2. 1. То йдемо. В блокові 1. Так. А ще один накопати не треба. Тут крокодил ядом. Я думаю, нанесу. Террор. Люди. Добрий день. Я уничтожу. Не, я уничтожу. О, люди! Так. Доки ви? Люди, ау, удара, цирко, айтеми, морам да се опремим, значи. Значи njihov krevet je raknut. Sada trebamo da još neki. Crveni mi trebaju. Još. Ja idem jednog da zeznem. Da. Završen.
Ljudi, ako krenu da ruše. Samo spavnam ovako. To. Ljudi, ovi su nabili u mene. Dajmo da su nešto sve često. Niš. Nije mi neko pusti. Ja sam napadnem. Popni se samo gore. To! Ljudi, Diamond! To mi je bio cilj. What the fuck? Alo, žuti, pazite malo. Samo me zanima gdje je ovaj. Jedan zeleni. Bro. Idemo ljudi još sljedeća runda, znači ja sam ih ubio tamo, sam znači toliko sam bio i crkvi, ja ne mogu da verujem. Ovo je dobro stvari igra. Ja uvijek dobijem, nema se šta. Ćao me, evo. S. To ljudi idem. Oj baš. Znam da nije vozio. Ajde. Grad.
nam ljudi moramo da napadnemo. Ajde tamo. Bežite. 21. Tu ima. Bežite. Bežite. Šta radi ovaj moj? Gleda šta ja radim, sigurno. Kada htio uvijek da uskoči da mu plaši. Koliko imam blokova tamo. Znači idemo plave. Nećeš ti. Ljudi, ja skačem. Beži. Tamo. Tamo. Ой, que ontem.
O, ljudi, ja sam morao nekako ovo da odigram. I vidimo se u sljedećoj epizodi.